Javna rozprava bila podeljena na dva časti. U predpolodnjovej predstaveni opšči prikaz na risu zakona o elektronskih medijoh, gdje je najveći slova bilo o obovjazni privatizacije lokalnih medijoh i regulativi internet portaloh i web sajtoh. U drugej časti bilo slova o zakonu o javnih medijskih servisoh, kotri predstavitelje ministerstva predstavili, a prisutni dali svoje zauvahi i predkladanje kotri bi izljepšali tot zakon. Tekstovi koji su sada predloženi i koji su neka vrsta predloška za raspravu su tekstovi koji su zaista u toj početnoj fazi. Ja kao predstavnik RTS u radnoj grupi koja je pripremila ovaj nacrt zakona o javnim medijskim servisima koji je na javnoj debati, je više nego zainteresovana da se obezbedi stabilno i dovoljno finansiranje javnih servisa, dakle oba i RTS-a i RTV-a. Ono što verujemo to je da će se svi zakoni naći do kraja godine u Skupštini. Javna rozprava bude tirvac 20 dni. Na pijatok bude u Kragujevcu, a idućog tižnja na ponzelog i stredu u Beogradu. Potim še nariz zakona posila do ovlastenog ministerstva, potim do Briselu i na koncu vladi Srbiji.